Znači, kada se englesko društvo prezasiti Pakistancima i svim drugim, oni će to aktivirati. I onda će ih jednostavno prečešljati, pola njih će dobiti deportaciju ili će negde završiti u nekim zatvorima, jamama, nije ni važno. I onda će se stvoriti prostor za nove integracije svega toga. Jer oni neće Pakistanca, Indusa integrisanog u englesko društvo. Jer sutra on ne može da bude Englez. Ne, neće to. Ne može jedan Pakistanac da bude Englez. Može jedan Kol da bude ono Center for Engleske, ali to je jedan. Nema ih sto. Znači, i danas kad pogledamo englesku reprezentaciju, u bilo čemu, opet, za razliku od Francuske, tu je prisutna bela rasa, više nego crna. Iako poneki crnac prođe. A Francuskom, mislim, da li ima jedan belac ili dva možda, mislim, to je otprilike tako, Deschamps koji je predstavnik one prošle generacije koji je na klupi. Da, 98. koji je osvojio svetsko prvenstvo, da. Ali čak i tad, i tad je bilo možda pola-pola. I bilo je dosta, mislim, ja kažem, tad je kapitan bio Zinedine Zidane, koji je musliman, da, on je predstavnik Arapa više nego bilo čega drugo, i suština je upravo da Englezi vode račun o tom. I to je ono što sam već pričao, kada su mi neki spočitavali kao, eto, ja sad lupam, ne znam, pričam gluposti, da će, eto, poješće ih Pakistanci, poješće ih Indusi, neće. Zato što oni znaju što rade, oni prvo gledaju svoj nacionalni interes, a onda gledaju sve drugo. Znači, prvo to, prvo nacionalni interes, tu tradiciju, oni su konstantno tradicijom država, a onda gledaju sve drugo, sve novotarije, ekonomski i nabijenje.